U jednom trenutku sam shvatila, rešila sam ih se, gotovo je, ne vraćaju se. Ljudi koji gledaju moraju da znaju da ovo radi. Ne šalim se. To je to. Od danas i vi možete imati čistu kožu. Predstavljamo vam Kliro. Nov proizvod za tretman lica koji brzo eliminiše bubuljice, mitesere, sprečava nastajanje novih i čini vašu kožu čistom, mekom i sjajnom. Tajna ovog revolucionarnog preparata leži u jedinjenju mikrokristala koji prolaze kroz površinski sloj kože i momentalno počinju da eliminišu izvor problema. Pošto su mikrokristali tako sitni, odmah dolaze u kontakt sa bakterijama koje izazivaju osipe i zapaljenja. Nakon što neutrališe bakterije, mikrokristalno jedinjenje zauzima njihovo mesto i onemogućava dalje izbijanje osipa ili nastanak bubuljica na licu. Kliro, tri laka koraka. Prvi korak, nežni peeling gel prvo očisti prljavštinu i ostatke šminke i druge nečistoće iz kože. Drugi korak, tonik za čišćenje oslobađa pore. Treći korak, osvežavajući gel može da umiri upaljene delove i sprečava dalje zapaljenje. Konačno je došao trenutak da imate zdravu, meku i čistu kožu. Probajte Kliro. Samo jedan kozmetički tretman može koštati i do 5000 dinara, a vi od sada možete nabaviti Kliro u dve rate po 2495 dinara. Dobit ćete i hidratantnu kremu apsolutno besplatno. Može da spreči iritaciju i crvenilo prilikom ceđenja mitesera. Ovakva hidratantna krema inače košta i preko 2000 dinara, ali je vi dobijate besplatno. Zašto da čekate? Pozovite odmah i poručite Kliro. Pridružite se milionima ljudi koji koriste Kliro sistem. Konačno se možete osloboditi bubuljica i akni. Neka vaše lice bude čisto, a vi puni samopouzdanja. Koristite Kliro. Pozovite odmah.